Gde si, Necko? Direktore. Stižeš ko Švajcarac. Ajmo kod druga Vračara. Ajmo. Zvao nas je Vračar da dođemo kod njega, naš kolega i polaznik s boljeg biznisa, obućar, Aleksandar Vračar. Pa to će biti zanimljiva poseta. On je vrlo zanimljiv mlad čovek. Mnogo interesovanja, dobar zanatlija. Jeste. I mnogo je posvećen. Ono što sam ja video na konsultacijama s njim je, to je sakle oči svaki put. Jeste, baš je pasioniran u tom što radi. Pun je ideja i dobar mu je, to sa cipelama radi odlično. Dobra mu je ta linija koju ima sa garderobom isto. Odličan, to je pravi dokaz onako da postoje ti mlađi ljudi koji imaju takvu vrstu snage i želje. To se ne viđa često. Ne viđa se, ali to je kod njega krenulo još od mlađih dana. Ja, ono što sam čitao, baš ono njegovu priču što je okačio, on je sa još 14 godina počeo sa ocem da radi u obućarskoj radnji, jer je hteo da skupi pare da kupi prvi motor. Je li tako? I onda je, on je inače pasioniran o motorima i automobilima, čak i ova neka nova kolekcija o kojoj ćemo danas i pričati je u suštini rađena od karbonskih vlakana, koja je u suštini ideja da spoji sa automobilizmom. I kad ne bi rekao kad ga vidiš ovako da ima tu vrstu drajva, deluje prilično umereno, ne liči na bajkera. A je li on završio program kod nas? On nije još završio, njemu je ostalo još 2 modula da završi, tako da je u samom finišu programa, ali ono gde smo sada došli i što dolazi u suštini kao kapa i na kraju programa jeste taj deo strategije. Aleksandar je pokrenuo onaj njegov brend Dalesari. Da, to znam. I sada... To je pokazivo na Vivaldiju jedne godine. Tako, i sad hoće da rade ekspanziju na inostrana tržišta i onda je imao pitanje da dođemo do njega, da popričamo malo i da mu pomognemo tome kako da taj brend dalje razvije i da može da se plasira na inostrano tržište. Čekaj da razumem ja, Necko, on ima liniju biznisa koja je obuća. Tako je. Ima i neku liniju koju sam ja video garderobe Tako je. On kod nas još uvek nije napisao strategiju, odnosno na čemu bi njemu trebao da bude fokus. Tako je, njemu je sad fokus na tom novom brendu Alesari, koji je ultra premium brend s kojim on želi da radi ekspanziju na strana tržišta. Zanimljivo je da je Alesari u stvari došao od Aleksandra i Sara, pa su smislili ime Alesari, pošto mu je supruga Sara. On želi da radi, u suštini zato nas je danas i zvao, on je u okviru strategijskog menadžmenta uradio biznis model Canvas koji prolazimo na tom modulu i treba mu sad dodatna pomoć oko fokusa kako dalje da razvija taj brend. S obzirom da se radi ultra premium brendu, on je napravio neke saradnje sa porcelanskim detaljima na obući i tako dalje i želi da popriča sa nama u kom kontekstu i u kom smeru treba dalje da gradi taj brend. Razumem. A je li on radio Canvas za taj brend Alesari ili... Tako je, za Alesari je radio. Tako je, on je želio o Alesariju da priča. Zanima da vidim kako izgledaju te njegove cipele. A koliko on to misli da za koju cenu prodaje? To nešto pisao? Imaš to nešto ili ćemo to s njim da pričamo? Nije mi pisao, ali sam ja radio malo istraživanje. Prvo što smo krenuli i pogledao sam malo kako to izgleda. Ta nova linija koju on izbacio s tim porcelanskim detaljima je negde oko 17.000 eura par. Ali su serije ograničene na 70 pari po seriji i neće se proizvoditi u smislu nikada više ista ta serija koja je rađena davno. A on je uradio Canvas? On je uradio Canvas u okviru... Hoćemo mi sa njim na sastanku proći kroz to? Hoćemo, proći ćemo kroz njegov mali Canvas, baš za Alesari za taj premium brand. Baš me sad zaintrigiralo. Gde si, Jaco Silo? Dobar dan. Koga ćemo poštovanje? Jeste dobro? Ćao. Dobro mi došli. Ste dobro putovali? Odlično, super. Dobro, slava Bogu. Izvolite u moj skromni poslovni prostor. Slobodno, izvolite. Ti meni objasni, Jaco, cipele pravi. A
onda popravljam. Da, i od toga, to je tradicija. Tata je sa 16 godina otvorio svoju prvu radnju, s 15 godina otišao na zanat. To je tradicija, dokle god bude mogo, ja ću gledati da radim i popravku. Recimo, ovo je zanimljiva mašina, pre nego što stignemo do tekstilnog dela, to je mašina koja stanjuje kožu. Znači, bukvalno se provuče i onda, zašto? Kad vi imate negdje ivicu koja je podvijena, savijena, ona ako se savije ovako, bude debelo, to je ružno. I onda se uključi mašina i bukvalno samo se provuče kroz materijal i savije se. A gde si tu mašinu nabavio? To je stara mašina i ja ne znam koliko, ima desetina godina. Ja sam kupio polovnu i poslao sam je u Suboticu kod jednog majstora da je renoviranje, bukvalno sve rastavio, param parčad i ofarbo, sve sredio da bude. Piše Fortuna. Fortuna Werke GmbH, pa znači ovo je neka Stuttgart, Nemačka. Verovatno, da. Ovo je isto stara mašina, sigurno 50 godina. To je mašina za prošivanje kožnih đonova. Tako da, mogu ja da donesem parče materijala da probate ako želite. A, misliš? Pa da, bilo bi zanimljivo. Evo sad ću odmah doneti. Znači samo uhvatiš i pustiš ga i dole kamen sam ga nosi. Možeš sam i da uključiš ako želiš. Sve želim, pa znaš šta, ja sam zanatlija. Samo prvo uključiš mašinu i onda polako, nalevo okreneš, nalevo. To. I onda ovdje. Tako, samo ga pustiš polako. Ideš do ivice, ovo je graničnik. Aha, ali je ispod. Ovdje ideš ovako i provlačiš, to. I samo ga vučeš polako. Vidiš. Bravo. I onda ga bukvalno samo ga, kad se presavije na šivenju, onda bude se šiveno. I to izgleda ovako, to je sad otvoreno za probu, to je podvijena ivica ovdje što... Bravo. Tako, to je to. Ovo je žigovača, evo sad ćemo uključiti pa možete kasnije da probate žig da odradite, da vidite kako će da izgleda. Da. Jer bez nje nema brenda. Tako je. Bez čekića. To je za kalupe bilo, pošto smo mi 2 godine ovdje u podrumu radili karbonsku štiklu dok nismo shvatili kako se radi, jer nismo imali baš pomoći oko nje. A ovdje je moja koleginica, maestro što se tiče garderobe. Dobar dan. Dobar dan. Tako da, to je moj direktor profa. Poštovanje. Gosti. Šmit. Dobar dan. Dobar dan, Srđan Gavrilović. Uzorak jedne haljine koja se radi po merama. Znači, mušterija dođe sa određenim modelom. Ja to negde nacrtam. Pošto dugo godina radim i već imam taj osjećaj kako šta. Iako nisam, samo sam tekstilni tehničar, znači završila sam srednju tekstilnu, ali kao izrađivač odeće. I bavim se, što kaže, šivenjem 40 godina. Relativno uspešno, dug staž. Ceo život je u tome. Ceo život sam u tome, sasvim nevezano, nisam uopšte planirala, a završila sam u tekstilstvu i ostala. Tako da, znači, posle probe ja iskorigujem gde šta treba još suziti, proširiti ovamo onamo i posle toga finalno završavam. A i koliko recimo vremena je potrebno da bi se jedna haljina... Uradila? Da. Pa ovako, kad mi previše ne oduzimaju vreme neke druge mušterije koje dođu zbog popravki, zbog ovoga, jer ne bavim se samo šivenjem, ali ja jednu haljinu ovog tipa mogu da uradim u toku radnog dana. Opet, sve zavisi i kakav je model haljine. Modeli haljine su, znači, imate jednostavnije, a imate one koji su mnogo zahtevniji, koji traže mnogo više rada. Kad su čipke. Čipke, venčanice, u principu venčanice, one oduzimaju prvo pripremu tu, koja ide, odvajaš jednu vrstu, 2-3 vrste materijala i onda ti moraš sve, ja to na papire meni, zašto? Zato što mi je tako lakše. I onda znam, odvajam tu, spremam probu, sklapam. Pa onda, ako treba korigovati, ponovo rasklapam, prekrajam, pa ponovo sklapam. I onda dodajem sve ono što treba. I onda najmanje 1 ili 2 probe. Pa u principu jednu redovno, druga po potrebi, sad opet zavisi i od mušterije. Ali recimo, samo čisto kad dođe mušterija, ona je premeri, onda na lutkama, ja na lutkama iskorigujem. Da. Tako da ja znam i što manje bude i tu negde. Da što manje vremena,
Zašto? Zato što nekad su davno pravili po 2-3 probe. Danas to nema vremena. Ali svima treba sad za sad, verovatno. Pa danas za juče ako može. Da. Čisto jedna anegdota što se tiče ovog dela ovde. Kad sam ušao u lokal, ja nisam imao novaca da kupim sve mašine nisu jeftine. I ja rekao, ajde sad ću oglas naći ja nekog iz Novog Pazara i pojavi se jedan oglas, ja nazovem, ja kažem dobar dan, ja para nemam, ali mi trebaju mašine. Kažem šta ti treba? Rekao treba mi ravna i Beržek, sve redom, pegla. Kažem, i to izađe negdje oko 10.000 evra. I kažem mi koliko mi imaš para da mi daš? Rekao ja bi mogu 2.000 evra, a kaže ostatak za 6 mjeseci. Kaže vidi ja te u životu me čovjek nije video. On je spakao u kamion mašine i poslao mi i stigle su mi pred firmu mašine i stvarili za 6 mjeseci došli i splatio sam čovjeka. Znači, da se nismo vidjeli, samo na moju priču on je rekao, Aco, ja vidim da ste neki korektan dečko i ja ću ti poslati mašine pa da radim. Tako je bilo. To se radi zato da sutra kad ti budeš na nekog mladog naleteo ko bude početnik, da mu isto to vratiš. Pa tako i radimo, tako gledamo da bude. Baš se hvala. Hvala lepo. Hvala. Ne mrda, znači samo stisnite i sekundu držite i spustite. Dosta? Ako bi držao duže, šta bi... Onda se razmuljavi. Zato što zbog temperature skroz okolo ne bude lepo ravna ivica, nego bude musava. I sad samo malo prstom očistite višak. To je to. Bravo. Kako ovo je, kao neki indigo nešto? To je neka folija koja je transfer i onda na temperaturu, taj deo koji se utisne, prenese se, zalepi se za materijal, a ostalo ostane na foliji. Jao, braco, šta sve radiš? Da, puno toga mora da se zna da bi se napravila jedna cipela. Tako da... Ajde vidimo, Aco, što si nas u stvari zvao? Pa evo, ovo sve već funkcioniše, ide lepo, ali sad smo malo zapeli. Malo ti je ovog što imaš posla, nego imaš ideju da to može bude još komplikovanije. Baš tako, što se kaže tamo, oči se, usta se zasita, ali oči ne mogu. Tako da sam ja krenuo 2019. u novi projekat, htio sam da napravim nešto što nije viđeno na tržištu, pošto mi inače izrađujemo standardne cipele i radimo popravke, i onda sam došao na ideju zašto ne bi napravili neku cipelu koja je samo od premium materijala. Nema ništa jeftinih plastike, kartona, nego samo premium. I onda smo došli na ideju da napravimo cipele koje su sa branzor koji je inače od kartona, ovdje je od karbona, karbonska vlakna, stikla je karbonska, žolna i porcelan, sve je koža i sve je u pozlati. Pozlaćeni su džonovi, kompletno, sa zlatnim listićima, pozlaćena šnalica, pozlaćen logo. Wow. Ovo je već drugi nivo. Pa jeste, eto. Znači, za tu štiklu, do sad je otišlo, evo sad će 6 godina biti kako smo krenuli ceo projekat. Ali ovo još nije lansirano, ovo je tek kreće. Sad smo krenuli pre 2-3 nedelje, ali bukvalno sad kreće. Mediji pričaju. Srđan, ja sam pričao 22. jun sam video da si objavio da je u stvari lansiran sajt, da je krenulo. Znači, ovo je projekat koji postoji već 6 godina, ali tek sad će da vidi svetlo dana. Meni je trebalo 5 godina da vidim gotovu cipelu. Imao sam je negde u glavi kako treba da izgleda, ali tek posle 5 godina je bilo, to je ono što sam hteo. 2 godine smo radili na štikli, pošto firme koje rade karbonska vlakna, kad su vidjeli 3D model, rekli su da to skoro nemoguće, znači u teoriji. I onda smo mi iz teorije, ja i moj paša, ovdje dole kod mene u podrumu, 2 godine smo radili na štikli, pa napravimo jedan model pa ne valja, pa drugi model. Kalupi za karbon su od 2.500 do 3.000 evra. Ajmo mi da sednemo u neki tvoj omiljeni kafić pa da pričamo malo o kanvasu, a? Može, naravno. Može, da vidimo kako ovo dalje da se dogovori. Može, bravo, ali ovo je mnogo lakše kad čovjek vidi kako izgleda. Pa, stvarno sjajno izgleda i sama cipela i kutija od karbona i ovo drveta. Htjeli smo bukvalno kao onako kad skupocen sat otvaraš da tako bude i za cipelu. Naprijed da sednem. Može. Dobro. Šta si rekao za kolacu? Pa da Bog jednog dana da ja nešto ovako lepo uzmem, ali 2019. sam vozio nova kola i vozilio sam dobro kola umeđu vremenu, međutim sve sam rasprodao da bi uložio cipele. Pa ja sam razumeo da tvoji početni troškovi za dosadašnji za razvoj Alesarija manje više koštaju koji jedna ovakva kola. Pa 108.000 evra do sada otišlo. Pa, ja bi uradio isto
u tvojim godinama? Ja mislim da nisam pogrešio, sa vreme će pokazati. Nisi. A postoji uvek ono što se zove da pravo zadovoljstvo dolazi tek posle odricanja. Jest. To sam od vas čuo. Ajmo, polako. Znaš gde ćemo? Da, idemo na ovu stranu. Bro. Sve što je brzo, to je i kuso. Tačno. Uspeh koji dolazi polako jača karakter, tako ste govorili. Tako je, tako je. Slušao si na času? Slušam pametni ljude od sebe. Dobro, Aleksandre, popunio si ovaj biznis model Canvas u toku strategijskog menadžmenta i da malo sad popričamo o tome kako Alessari izgleda u njemu i šta bi moglo da budu neke eventualno napređenje u odnosu na ovo što si ti napravio i u kom smeru bi mogao da gradiš dalje brend. Kako se tebi ovo čini? Imaš te neke zaključke nakon popunjavanja? Pa što se tiče ovoga, prvo kad sam otišao na modul i sve, malo su mi se otvorila šira slika, jer nisam imao predstavu vezano za to. Tako da mi to baš puno značilo i dosta sam radio na ovome i puno sam razmišljao i mnoge stvari sam unapredio. Ali ono što se tiče, recimo što i dan danas imam nedoumicu, jesu investitori i ta online prodaje za Alessari cipele. Da li online, na koji način da sad pristupim potencijalnim klijentima u svetu koji bi možda bili kupci? Pa dobro, hajde pre nego što dođemo na to je važna stvar, ali pre nego što dođemo, meni se u ovom pregledu vrednosti imaš taj deo koji se odnosi na unikatnost. Šta je došlo do tebe u pogledu informacija od potencijalnih korisnika ili ljudi koji su to videli, žena koje su to videli, šta bi iz njihove percepcije tu bilo unikatno? Pa unikatno je to što je, da kažem, samo što je limitirana serija na 70 pari, znači u jednoj boji samo 70 mladih dama koje će se venčati mogu da nose u toj boji cipela u svetu. A mislim da ima prilično velik broj ljudi koji mogu da priušte te cipele. Tako da je s jedne strane ta limitirana serija, s druge strane unikatnost vrste materijala koje se koristi, mislim da sve to doprinosi nekom luksuzu, premiji tog proizvoda. Sad, treba da mi dođemo do njih, odnosno da oni čuju za nas. Sad, iz jedne male Srbije mi smo zaista napravili jedan proizvod koji je vrlo interesantan i zanimljiv i stvarno luksuzan, ali sad treba ideje kako da pristupimo, da dođemo, da dopremo do potencijalnih klijenata. Pa dobro, to ti onda to dovodi do sad tog sledećeg elementa, to je kako to učiniti dostupno. To je ovo što ste malo pomenuli, kako u stvari distribuirati, na koji način učiniti tu robu, tu vrstu cipele i to iskustvo kupovine dostupnim. Tako je, pa upitno je da li neko ko kupuje takvu vrstu unikatne obuće želi da je kupi samo online, bez da je pre toga probao, video u nekom salonu i tako dalje. I onda je pitanje, na primjer, u ovom delu kanala gde mi imamo i toliko prihoda dole gde se pominje da imamo i dela online-a, da li je online način da prodajemo Alessari ili za Alessari nam je ipak neophodna fizička radnja, prisustvo, salon, galerija gdje bi ljudi mogli da probaju pre same kupovine? Pa, mi smo mislili čisto, pošto ima klijenta koji će bar na neki način da se informišu preko sajta, možda će neko i odlučiti da kupi preko interneta, ali ni mi nismo sigurni da li je to najbolji pravac ili bukvalno da imamo neki pristup gde bi oni direktno mogli. Nije isto na slici kad ih vide uživo, pogotovo kad se otvara kutija, ceo taj doživljaj, pakovanje i svega daje neku razliku naspram standardnih skupih cipela i ovoga što mi sad trenutno radimo. Ali su jako veliki troškovi i sad nisam siguran koji bi mi bio pametan sledeći potez, kako da radim, kako sad da pristupim tim klijentima koji bi bili naši kupci, recimo u Dubaju ili u Emiratima. Ali mi pričamo, ono što sam razumeo je da je fokus u stvari dostupnost i taj da nam je to bilo lansiranje, da li mi da smo online ili kako da možemo dođemo do ljudi. Na tome smo rekli da je fokus. Primetili ste da u proseku znam da pravim cipele, bili ste u radnji, videli ste sve šta radimo. Ali ima sad stvari koje ja nisam siguran koji bi mi bili sledeći koraci. Sad što se tiče i investitora, što se tiče tog pristupa, kako mislite da bi mogli da dopremo do klijenata? Pa dobro, ajmo da idemo redom. Znači, zanatski deo je pokriven. Znači, ti si prototip dobrog zanatlije. Estetika toga, kada neko dođe da to vidi iz potencijalno kupca te vrste cipela,
ti ne govori u prilog, jer to izgleda kao zanatska radnja. Tu moraš mnogo da uradiš da bi to sredio u tom smislu. Zato je bolje da sa tim ideš sa gotovim proizvodom kod korisnika, odnosno kod kupca, a da to iskustvo izrade kao komunikaciju ostaviš za nešto kasnije kada se budeš u tom smislu sredio. Ja bi tako. E sad, bilo kakva ideja malo prodaje ili online prodaje, ili web prodaje. Web komunikacija može da bude samo za awareness. Digitalna kampanja tebi neće da pomogne tu u prodaji, može ti pomogne oko poznatosti. Tebi su potrebne neke grupe uticaja, kako ti možeš da dođeš do grupe. U tom smislu neko od tih, da kažemo, influencera o kojima si ti već razmišljao i ako bi mogao da nađeš neki model saradnje gde bi oni mogli da budu partneri u podeli prihoda od toga. Jer šta je tebi potrebno? Da ti odeš u neki Dubaj ili u neki London ili Pariz i da se skupi 20 žena, to je tipično bi to bio taj takozvani high net worth individuals, znači koje to mogu da plate i da ti odeš tamo i da se vratiš sa 5 klijenata, 5 narudžbi. I onda ti to radiš u svom back office-u, ali tebi je važno da posle ovog proof of concepta koji si napravio i pilota koji imaš, tebi je potrebno da imaš, da ideš u monetizaciju. Da bi mogao da imaš dalje za razvoj. I ja iskreno ne vidim bolji način i praktični, ne znam šta ti, Neco, misliš od toga da ti mora da nađeš nekoga ko bi u bilo kojih tih svetskih centara, da li je to Šangaj, da li je Dubaj, da li je bio tebi promoter. Promoter iz interesa. Što znači kad bi mogao da bude neko ko je influencer recimo za istok, ko bi mogao da ima procenat od toga što bi ti došao tamo i što bi neko naručio 5 pari, 10 pari, 20 pari, ne znam ja šta, da ti možeš da započneš tu proizvodnju. I to bi meni bio prvi korak. I svi bi bili zadovoljni na obostrano zadovoljstvo? Pa da. Tako neki predlog poslovnog modela bi trebalo tražiti. Po meni ja mislim da tu postoji dovoljna količina vrednosti koja bi se jedno ja koristim. To je jedan nivo. A drugo je ja hoću to da promovišem, imam interes među svojoj nekoj ciljnoj grupi. Ali ovo je totalno drugačiji koncept nego što smo mi radili, a bukvalno je, da kažemo, kritika i predlog na mestu. Po meni imaš Dubaj, imaš možda Saudi, imaš Šangaj, New York, možda Delhi, a onda posle Zapad. Jer opet će tebi mušterije veće biti iz tih delova sveta, pa makar bile i na zapad. Znači ti ako ideš i u London ili u Pariz, ciljna grupa za to bi bili potrošači koji su luksuznih proizvoda, oni su mnogo više sad iz Azije ili sa istoka nego što su iz zapadne hemisfere. Ali ja bih za tim tragao. Ja bih tragao da nađem 2-3 partnera koji bi mogli da mi pomognu u promociji toga. Da li su to private party, organizatori neki, da li je to neko koji je influencer, da li je... To bi meni bio lanac distribucije. Da, ovo je super predlog. To je... Šta mislite vi, kolega? Pa to je bitno za taj proof of concept. Iako bi krenuo od toga, pošto ti je, da kažem, veliki fokus na mladama i na svadbama, tu bi mogao da se povežeš sa nekim organizatorima tih destination weddinga koji rade svuda po svetu i gde bi u stvari taj proof of concept i prvi pare obuće otišli tako. A onda kako bi se to razgranalo, onda dalje može da se priča u nekoj budućnosti tome što se pomenuo, otvaranja radnji možda u Dubaju, New Yorku, Londonu, gde god, ali za ovaj prvi korak ovo je sigurno najbolji i najbrži način da se dođe do prvih nekih kupaca i mušterija. To si u potpunosti u pravu, zato što ako bi mi uspeli jednu mladu da obujemo naše cipele, kompletni svatovi gledaju mladu, znači to je meni čista reklama, a tamo bi onda mi imali još potencijal klijenata koja ako bi ona hvalila, stvarno imamo memory pen unutra, stvarno su udobni i ekstremno kompleksne za izradu, lepe su, mislim da bi možda to bio pravi korak da krenemo tako.
Pa i to je medijski ispraćeno, svaka ta koja nije naravno privatnog karaktera svadba ili venčanje u suštini je ispraćena medijski, pa se uvek stavlja fokus, kao što si rekao, na mladu i na to šta ona nosi taj dan, tako da bi odatle i dobio veliku medijsku pokrivanje. Ali ako govoriš o privatnom nekom eventu, koji je Alessari private event, na kome je pozvano, na primjer, samo ograničen broj, ajde da kažem, potrošača luksuzne vrste robe i deo tog iskustva je da tebi maestro Alessari uzme mere, bez obzira da li ćeš ti to naručiti, ali da si ti registrovan u toj bazi sa svojim nekim specifikacijama, da je to deo nekog iskustva, onda neko od toga će naručiti možda sada, neko će naručiti za godinu dana, ali mi vaše mere imamo. I mi vaše dimenzije imamo, vi ste naš registrovani u bazi za komunikaciju, za kontakte, za nešto. I onda to sad postaje mnogo više luksuzni. Luksuzni brend podrazumeva luksuznu komunikaciju. Luksuzni brend ne podrazumeva da ćeš da me zoveš telefonom i da mi kažeš hello, ja sam taj i taj. Znači, on mora da bude, taj proces iskustva kupovine mora da bude doveden do savršenstva. Jer on realno će biti skuplji, ogromna količina vrednosti te vrste proizvoda ide u iskustvo. Da. Ona će biti deo iskustva i po meni tu je glavno težište. Znači, ja bih probao da pilotiram, da tražim nekog partnera ko bi mi bio ili private luxury event organizer ili ne. Ne neizostavno venčanje. To što se vidi na venčanju, to ne znači kupovina. Meni treba neko ko će da to dodirne, da uzme u ruke, da se sa tim, da to proba, da taj bude potencijalni kupac i da se oko toga, razvija potreba, toga nema, postoji taj element scarcity-a, znači to se radi, čeka se 6 meseci ili koliko se čeka da se izradi. U tom pravcu bi ja razrađivao plan. To bi meni bilo ovo, proizvod si patentirao, proizvod je dobio svoju prvu, da tako kažem, prošao je svoj prvi test, a da bi to sad moglo dobije neku vrstu monetizacije, ti moraš da imaš narudžbe. To je. I da onda oko toga gradiš. Ali zanimljivo je sad koliko sam faktički energije i resursa potrošio na neke stvari koje mi faktički nisu trebale i koje sam sad mnogo više za nekoliko sati provedenih s vama onako otvorio neke vidike koje ja pre toga nisam. Imao sam donekle, ali je mnogo lepše kad ti to čuješ i precizno čuješ od nekog drugog. A to je uvek tako i to je normalno za bilo kakav razvoj nekog novog proizvoda, naročito tako specifičnog kao što je tvoj. Prvo, korisno je da imaš nekog drugog, pa to može da vidi na neki drugi način. A drugo, to je dosta, ima tog sistema trial and error. Pokušam, pa vidim šta radi, pa šta ne radi, pa koliko je tebi trebalo vremena da patentiraš proizvod. I to sigurno nije konačna verzija. Ovo sad jeste, ovo sad smo došli bukvalno do... Prva serija. Jeste, ali imamo mi ideju neke druge modele, ali to nećemo pred kamerom, to mogu kasnije da vam pričam. Ali za 2 godine kad budeš imao, ne znam, 100 potrošača u svetu koji to koriste, 100 korisnika, ti ćeš dobiti neke inpute dodatne o customer experience-u, a onda će to evoluirati, to je potpuno prirodno. Tako da... Zanimljiv je taj model i to je vrlo ambiciozan projekat. Iz ugla Srbije sad pogotovo, ja kao je mali obućar, meni je stvarno bilo onako, u početku, da ne kažem i roditelji, svi su se onako, pa Sale, ti treba to životu, ide ti dobro posao i ostalo, ali nekako imao sam osjećaj da treba da to izguram do kraja. Nema veze to da li si ti Srbi ili nisi, ili si dobar zanatlija ili nisi. Ako si ti samo sebi, hoćeš sebe da proveriš, da li si ti univerzalno dobar zanatlija. Da. A jedno je da li si dobar zanatlija u Srbiji. Nije tebi očigledno, ti to nije tržište. I tako sebe doživljavaš. I ja mislim da je to važno da čovjek postavi sebi, da sebe stavi na nivo na koji ti sebe stavljaš. Ali na tom putu ti si imaš i traktor i motokultivator i
onaj mali građevinsku neku drugu mašinu, a u stvari voleo bi da na kraju to sve bude Ferrari. I jednom nogom bi zakoračio u Ferrari. Sad, taj proces je takođe prirodan, ali on može i da zbunjuje. I može da ti oduzme fokus. Meni bi kao generalan savet tebi bilo da će biti jako važno za tebe sledećih 5 godina da imaš fokus. Ti si mlad, u dobrim si godinama, imaš zanat pod prstima, ali imaš na mnogo stvari si fokusiran. To će morati na neki način da se suzi, a prirodno će biti da se suzi na ono što najbolje znaš. Jasno. A koliko razumem od to što najbolje znaš, od njega najbolje i živiš, pa je to lakši slučaj, jer ima i težih slučajeva gde živiš od nečeg drugog, a ne možeš da živiš od onog što najbolje znaš. A tebi se poklopilo to što voliš i to što znaš, od njega najbolje možeš da živiš. To moraš da ukrutiš i to mora bude vidljivo. I da skoncentrišeš tu svoju energiju, da nisi u tom smislu rastrzan. I to bi po meni bio najvažniji krupni savjet. A što se tiče ovog kanvasa, moja sledeća koncentracija, moja sugestija i ono što bi definitivno bio moj uvid je koncentriši se na to da nađemo partnera koji može da ima interes da promoviše narudžbe u lokalu. Ne point of sale, ne mesto prodaje, ne online prodaja, nego privatni događaj koji podrazumeva uzimanje narudžbe. To je totalno nešto drugo nego što smo mi do sada radili. Ja ne znam kako drugačije bi to moglo proći. Ti nemaš novac da ti proizvedeš seriju pa da to negde izložiš, ti nemaš novac da napraviš brojeve u, nemam pojma, raznim veličinama da proizvedeš 100 pari, niti to ima smisla za tu vrstu brenda. Znači ono jeste 1 na 1, samo agregiraš umesto da ti letiš u Dubai zbog jedne narudžbe cipela, tebi treba pomoć da neko skupi, da kaže evo ga, dolazi vrhunski zanatlija, uzima mere i... Da, to je super ideja. Super ideja. Pošto je izrada cipela porodičan posao, sve je krenulo od popravke cipela, to je neka tradicija, tata je krenuo s tim. Kad sam došao u Novi Sad, ja sam već radio popravku i radio sam izradu cipela i tu smo došli do već, da ne kažem, usavršili smo to. Ali me stalno nerviralo što mi donose klijenti skupe cipele od 2, 3, 5 hiljada evra koje ne vrede te pare. I onda sam došao na ideju, pa zašto ja ne bi napravio, kao već znam da pravim cipele, zašto ne bi napravio od materijala koji se inače ne koriste u industriji obuće. I onda sam došao na ideju da nam džonovi budu pozlaćeni, da štikla bude karbonska, da cvetovi budu od porcelana, pa smo tražili koja firma da bude, pa smo želeli da to bude žolni, pošto je žolni zaista poznat u svetu po porcelanu. Da sve bude samo vrh vrhova što se tiče materijala i od pakovanja i svega reda. I to je sve bio jedan proces kako su mi zarađivali i mi su tako investirali i bilo je potrebno vreme i greške koje smo prolazili dok nismo došli do proizvoda. Bukvalno mislim da preko 30 modela štikli smo napravili 3D modela plastične dok nismo dobili tačan oblik, ugao da sve stoji na cipeli kako treba. Tako da je bilo, a za svaki model ono po 2-3 nedelje, 5 nedelje, 2-3 nedelje, 5 nedelja. Onda kalup za karbonsku štiklu. To je toliko kompleksno i ja sam jedva našao jednog majstora koji mi je hteo da uradi, pa u prvi model uradimo od aluminijuma. To se sve pokrivilo, to je pritisak od 30 tona se brizga štikla, to je karbon. Specijalnom tehnologijom radimo koja se inače ne radi karbon. I to je sve bilo istraživanje tehnologije, jer ja sam obućar, kad sam ja imao veze sa karbonom. Ja sad znam tačno kako se delovi prave od karbona i koliko treba slojeva i čega da bi to funkcionisalo kako treba. Tako da smo puno stvari učili za ovih 5 godina koji inače nisu standardni deo proizvodnje obuće. Zato je trebalo 6 godina od trenutka, od ideje od 2019. i prodaje auta koji smo pomenuli do trenutka lansiranja ove godine. Pa nije to jedan auto, ja sam prodao jedan, pa kupio jeftiniji, pa onda se falilo para, pa onako s konja na magarcu, pa s magarca, ne znam da li to mazga na kraju bila, šta je već bilo u pitanju. Dobro, ništa, ajde gledamo kanvas. Da. Ajde. Ti ispričali? Jeste. Bilo je za mene i motivišuće i inspirišuće. Sad imamo na čemu da radimo. Da, ima posla i samo treba da staviš to u neki širi horizont. Otprilike neka vrsta strateškog plana bi ti u tom smislu bila sigurno od koristi, naročito da posložiš ne samo za Alesari, nego i za ove druge operacije. I šta ćemo na korak po korak pa ćemo da radimo. Može. Radujemo sad se da vidimo kako će da krene Alesari
i nadamo se da ćemo uskoro da slušamo na Vivaldiju o prvim uspesima. Hvala lepo, da će Bog. Super je zanimljivo, Aleksandar. Jeste. Vrlo je vibrantan, zainteresovan na 100 tema i dobro, korisno je ovo bilo, ovaj pregled i poseta daje bolje uvide. Šta bi nam bili glavni zaključci? Pa dosta se rasplinao na milion strana, milion različitih sličnih biznisi, ali u stvari potpuno različiti s potpuno drugačijim ciljnim grupama i fali mu fokusa da se usmeri na jednu stranu i svoje vreme i resurse koje ima. Da, nek razvrsta i počne da razmišlja da su u stvari to 3 raznorodna biznisa. Najteži mu je od tih Alesari, možda bi mu prvi prioritet bio da razvije zanatsku proizvodnju cipela, to bi vratno bio prioritet broj 1, popravka prioritet broj 2, Alesari prioritet broj 3. Kad se izuzme ovaj deo i haljina i šivenja. Da, i tu oko toga će imati dovoljno posla, a nema takvih primjera u Srbiji, u tom smislu je to vredno podrške i pratimo pa ćemo da vidimo kako se razvije. Slažem se, ako ovo uspe, to će biti jako veliki korak i za Srbiju i za njega lično.